Kako je teško da priznamo da među nama nema ničega. Lagat ćemo da volimo, da nam je stalo, da uživamo, da nam je lepo. Da nam je, da nam je, da nam je, a nije. Nema više ničega, gadiš mi se. Dosadan si, ne želim da te vidim, povraća mi se od tvojih priča. Kako je to teško reći. Samo navika, samo glupa navika i potreba da onaj drugi bude i dalje tu. Ali ne zato što nam je stalo, nego zato što nema ko da ga zameni. Kako se samo sitne laži pretvaraju u krupne, gde jedan iz navike zavlači onog ko stvarno voli. A treba reći, ali kako kada nakon toga ide kraj? A nakon kraja ne ide ništa. Onda bolje da se čuti i trpi, laže i prenemaže, nego da svako ode na svoju stranu. Možda niko od nas dvoje i nema svoju stranu. Utopili smo se u jedno, a to jedno nije dovoljno, ni jednom, ni drugom, a ni van toga nemamo ništa, a u tome zajedno još manje. Neke ljubavi treba završiti na vreme, kada se stvarno završe, a ne uvek iznova, buditi nešto i pričati o nečemu što odavno više ne postoji. Umesto da se volite, vi pričate kako ste se voleli. Umesto da se ljubite, vi zamišljate kako ljubite druge. Umesto da se grlite, vi odrađujete zagrljaje. Umesto da se dajete, ko nekad, vi se preračunavate ko je više dao. Neke ljubavi treba završiti na vreme, stati tamo gde je kraj i ne kvariti ono što je vredelo. A vredelo je čim je trajalo toliko. Vredelo je čim se žali toliko. Treba otići ili pustiti tog nekog da ode, a ne nedostatak ljubavi zameniti pričama o ljubavi. Nedostatak pažnje lažima, nedostatak potrebe prevarama. Što se nešto više pritiska, prepukne i raspadne se. Ako je nešto vredelo, uvek možemo da mu se vratimo. Ako da ga nismo u potpunosti srušili posljednji put kada smo od njega odlazili. Tako je sa starim kućama u kojima smo nekada živeli. Tako je i sa starim ljubavima sa kojima smo nekada živeli. Ali kako otići kada nemaš gde da odeš? Ili kome se vratiti kada nemaš gde da se vratiš? Kome kada je sve srušeno? Sa kim sve to ponovo izgraditi?